Ili G&T Rose, nije, brate. Nije, Željko, hvala za 60 eura. Nije, nisi ubo, kako se zove, ni jedan ni drugi. Čisto da imaš, mislim, i da si ubo, ne bi ti rekao. Tako da, nemoj očekuješ da će ti potvrdim ako ubodeš. Ne vjerujem da će ovome, da bi ovome skakala cena. Nije mi, ujevo te, ova fejkara, ženski sat. Ovo bi mogo da uzem ono Anji kao poklon da se pomeri sa mnom. Ali ovo mi se čini da je star sat. Koje godište, gde piše? Expected delivery, a gde piše... Year of production 1980, buraz, gleda ovo. Ovo stari sat od mene u pičku materinu, zato košta samo 5 soma.